Ana Iris Filipovski ima 11 godina i od rođenja boluje od najtežeg oblika cerebralne paralize. Njeni roditelji su do sada učinili sve što su mogli da bi joj pomogli da ozdravi. Ukazala se nova nada da Ana jednog dana napravi svoj prvi korak. Goran Jovičić zna više detalja, on se javlja iz Pančeva. Gorane, šta je potrebno tvojoj mladoj sugrađanki da bi ponovo prohodala? Dobro jutro, Nemanja. Tako je, Anini roditelji u prethodnih 11 godina učinili su sve što je do njih da bi njihovoj ćerci bilo bolje. Potrošili su svu svoju ušteđevinu i sada moraju dalje. Treba da je vode u Kijev na transplantaciju matičnih ćelija, za to im je neophodno 30.000 evra. Sada im je potrebna i pomoć dobrih ljudi. Da pogledamo priču. Ana Iris svakog dana vežba 7 sati. Radi sa logopetom, vežba sa fizioterapeutima, ima veliku želju da jednog dana stane na svoje noge i da se igra sa drugarima. Najveća podrška su joj roditelji i starija sestra. Ja mislim da sve to njoj pomogle, ali ona u super stanju, odnosno na svoju dijagnozu. Ona bi trebala da leži u krevetu i da bude nepokretna, kao što se i mislilo sa svetom njenom dijagnozom koju ima, to je najteži stepen cerebralne paralize. Ali ona naš junak i ona vežba i dalje. Ana prihvata sve fantastično, čak i mene neki put pokrene da odradimo dodatno neke stvari, jer prosto je puna neke topline ljubavi i jako bi joj značilo da ode u Kijevo na te matične ćelije. Operacija u Kijevu bi za 50% poboljšala Anine motoričke sposobnosti, a smanjili bi se i epileptični napadi i bolovi sa kojima se svakog dana suočava. Govor koji će posle transplantacije matičnih ćelije biti nekih 70% razgovetniji, meni, ne znam kako mogu vam objasniti koliko bi to meni značilo, koliko njoj u stvari. Ja mogu da živim ovako i je volim bezgranično, ali njoj treba pomoć. Tri tretmana transplantacije koštaju 30.000 evra, a do februara klinici u Kijevu treba da se uplati 10.000 evra da bi se obavio prvi tretman posle kojeg će, kako lekari kažu, Ani biti već malo bolje. I voli svoj život i mislim da stvarno je takvu upornost ja nigde nisam videla i takvu želju za napretkom. I onda je i ona srećna kada napreduje i kada nauči nešto novo. I onda kaže ja hoću za večeru špageti, pa kaže kako ja te uči kažem. Je li tako? Pa šta još voliš da jedeš? Picu, stvarno, srce. Da. Svi koji žele da pomognu mogu to odmah da učine ako na broj telefona 3030 pošalju poruku 253. Cena poruke je 200 dinara. Nemanja? Hvala na ovoj priči, Gorane. Vidimo se ponovo.